Ivane, kaži mi nešto o psu. Pas je rasan i radan pas, u pitanju je karakačanski ovčar starosti 3 godine. Ali nije samo ono trovano, trovana je ista još jedna ženka koju još ne možemo da pronađemo gde se nalazi. Vaša? Da. Psi su uredno čipovani, vakcinisani, čišćeni od parazita, hranjeni, imaju i pasoš, imaju i svu potrebnu i pedigre, imaju potrebnu dokumentaciju, sve koje ide uz psa. To se nažalost događa, da nije svaki dan, svaki drugi, treći dan se događa i van tako farme, i u gradu, i u prigradskim naseljima i svuda. To je uzelo maha, niko ništa ne preduzima. Dobro, ako bi ja sad zvao komunalac. Šta? Mislim da ne bi oni ovako, da ja ne bi... Ja sam pitao, rekli su da to nije u nadležnost grada, pošto se nalazi van grada Pirota. Isto sam se vraćivao par puta i za pse lutalice, kažu da pse lutalice van grada nisu u njihovoj nadležnosti. Pa kako je? Gradska teritorija, Pirot je grad. Mi kao da smo druga država ovde. Ne, grad, oni su u nadležnosti ako neko ko je njima blizak i simpatičan prijavi da mu smeta pasa, oni odmah dođu. A kad ima neki problem, oni ne dođu jer kao nemaju zakonskog osnova. Ivane, ja sam se raspitivao, imam prijatelja koji tu ima vinograd i prolazi kroz Prisjensko naselje. Da. I on se žali na neke pse tamo. Međutim, ovo je ovde, ovo vidi se gde je. Ovaj pas nikoga ne dira, nikome ne smeta. Psi... On je u ograđenom prostoru. Da, psi služe za čuvanje stada. On je kupljen da čuva stado. Tako je. I oni žive sa stadom ovaca ili stado ili krdo, šta im je povereno. I oni ne dozvoljavaju ulazak u dvorište i kretanje oko dvorišta. E sad, ovde je malo specifična situacija. Komunikacija puta Pirot selo Prisjan. Naravno da psi obaveštavaju svakog prolaznika. Ovde je takvo mesto gde ima i migranata i pojavljuju se narkomani, sekte i nema šta se više ne pojavljuje. Ovde? Da, takvo je podneblje. I ne znam više nije šta da pričam. Recite mi, znači, kakva je vaša pretpostavka? Kad je otrovan? Noć? Ne, ne, u dan. Gde ste vi bili? Oko podne, tu radio sam na farmu. A pas gde je bio? Tu. Unutra? Da. I gde je bačena? Tu na asfaltni put. Kad idu ovce na ispašu, tu mi prelazimo preko ovog asfaltnog puta i idemo gore na pašnjake. I imate pravo to da... Naravno. I on je sigurno prošao tu i tu je uzeo taj otrov. I to ne može da se iskontroliše. I vi ste ga našli gde? Tu pored asfalta. Ovde? Da. Ali nije bio samo on. Jesu bili i ovi drugi psi? Bili su i ostali psi. Imam ja tu još dosta pasa. Koji su vezani, koji se pustaju kad krene stado na ispušu. Nikad niste imali neki incident da se ljudi žalili? Ne, ljudi se žale zato što ne mogu da dođu da kradnu to što im je po volji, jer im smetaju psi. Ali nikada nikoga nisu ujeli da napadnu. Da... Upravo to pitam. Da, ne. Ajde se slonimo, ima mnogo muva ovde. Oni brane stado. Hoćete kažete da ste ih tako učili? Ili su oni po rođenju tako? To su im urođene osobine. Da. Ako se približavate stadu, ko će da napadnu? I prvo vas upozoravaju, a onda će da vas napadnu ako ne odustajete i ne promenite pravac kretanja. Vi to redovno vodite na paš? Svakodnevno, non stop. A šta je, čime je otrova?
verovatno neki jako otrovi u pitanju. A šta je, šta ga je stavio? U limenci od paštete. Pomešao ga sa paštetom. To je neko ko se spremao na to? Pa da. Imamo sumnju, otprilike znam ko je, ovaj, ali nisam video da je to uradio, ali video sam kad je prošao. A tu treba se sprovede istraga. A jeste rekli policiji to? Jesam. Jesam, ali to je kao nedostatak dokaza za njih i ne može da se pokrene krivična prijava.